Zdravo društvo, ovdje Gabriolog sa Gabriolog TV-a. Danas ćemo da se zezamo pošto prvi video i tako krenut ćemo nešto da vam pokazujem moj video i tako. Ovo je jedan uvijek svjetlo. Nije nešto, ja vam kažem da je najbolji. Od svjetla. Znači, u tom svijetu nešto ćemo spravimo. Naprimjer, tamo ćemo spraviti kuću. Tako. I moj drug igra. Pa, ništa malo ćemo sada. Eto, nešto ćemo uzeti da radimo. Bukvalno nešto spomenu. U sljedećem videu ćemo ja ću imam preživljavati od početka sve. Imam već neke svetove, ali sad ću početi igramo i godine. Mali kao što vidite malo pravi nešto. Stvari ne znam jašto. Imat ćemo sa mojim drugom multiplayer na stadi, na Warza, na Banka, na različite u kojima imam puno tematike. Danas je srpska nova godina Srbiji. Srbijo, srećna vam nova godina. Po južanskom kalendaru. Sada. Malo ćemo se vezamo ovdje. Kada ćemo da vidimo u vas. Srećem se sreću u daljem snimanju. Svakog dana će biti po 3 epizoda, toliko koliko će biti to bilo. Zajedno.
Oko parola. Kassim Šenko, koju sam nazvao, ne znam što li Red Planet, kao Mars. Ali je veoma dobar. Eto, to je jedan moj kom sam na sve dvore, kad izvidine zamka, ali ova kula nije nešto. Ovdje imam konje, ali ne mislim više. Šuma farma, ovdje moja kuća, oni firma samo žive. Evo, stranje, kuhinje. Tu je bilo to. Sad, českovi. Kreveta. Niđe. Kako da napravim žabe. A dole možemo izgledati. Nećem da vidim, da. Už puno svetova, sutra krećemo preživljavanje! Preživljavanje da! Valjda ću ubaciti neki intro. Kada i tako, šmaranje za sad za prvi video, nije neki, ali nema veze. Biće dalje viđenja, a nemam intro, izvinite, ali bit će intro, ali za sad ga nema. I to bi bilo sve za danas, vidimo se u sljedećem druženju sa Gabriolokom.